počnemo ovu priču o šoku, koji je to toliko velika priča da ne znam gde je početak, a gde je kraj. A možda najbolje je da počnem jednom rečenicom ovako. Večeras sam došao ovde sa kumom. Da li je vama jasno da li sam došao sa muškarcem ili sa ženom? Naravno da nije, ali ako kažem na česka sam ovde došao s kuma ili na česka sam ovde došao s kumu, vama će to biti apsolutno jasno. Zato, između ostalog, što živite u području u kome se pitamo u pomoć ove knjige koja se zove Koren i šok. Ali to istovremeno ne znači da ćemo govoriti o lingvistici, o filologiji, o istoriji, o bitkama, o stradanjima. Nećemo govoriti o narodnim običajima, o posmrtnim običajima, o odeći, o hrani. Govorit ćemo samo o onome što stoji u naslovu ove knjige, o korenima šoka. Cilj nam je da otkrijemo ko su oni, odakle potiču, koliko su stari. I upravo tome, o tome priča ova knjiga. Da bi ona izašla, svesrednu pomoć knjizi, to moram da kažem, kruži je Dom zdravlja iz Kruševca svoga Medi, izdavač je takođe iz Kruševca kuća Sigrav koja je ištampala ovu knjigu, o čemu im se iskreno zahvaljujem. Cela knjiga ima sadržaj koji sadrži 9 poglavlja. Ako izuzmemo prvo i poslednje poglavlje, što će reći predgovor i epilog, ostaje još 7. Međutim, suštinska su ona crvena, prva 3. To su istorijski koreni, etnogeneze šopa, genomski koreni šopa i koreni kristijanizacije šopa. Ovih ostalih 4 naslova služe samo zato da dopune suštinu ona prva 3 naslova i da bliže objasni istoriju. Istina je da oni potiču, da su potomci starobalkanskih plemena i da su mnogo stari i od Latina i od Jelina. To je naravno moje mišljenje. Ja zastupam to mišljenje. To možda istoričari neće da se složi sa mnom. Istoričari imaju druge metode, između ostalog koji gospodin Razdjelović koji se time bave, ali ja smatram da svako ima pravo da iznese svoje mišljenje i da pokuša da ga argumentuje. Predmet kojim se bavimo ovde u korenima šopa su šopi i njihovi koreni. Time dotičemo i prostor na kom je oni žive. Jedan istoričar mi je zamerio i rekao ovako: ti predstavljaš šope kao narod. To nije tačno. Ja šope predstavljam kao etničku grupu koja je deo sveukupne populacije Balkana. Ona je samobitna, sa osobenom kulturom, istorijom i jezikom i nepobitna postojala u minulom vremenu. Danas već više ne možemo da tvrdimo da ona u većoj meri postoji. Ona se nije, ona karakterističan je po upotrebi samo 2 jasna padeža. Nominativu i akuzativu, a svi ostali padeži glade se samo predlozima. Karakterističan je i po glasovima kojih nema u književnom srpskom jeziku, recimo afrikata dz, odnosno dz, odnosno, da kažem reč, dzvono, dzvonac, dzvonac, toga nema u srpskom jeziku. Ali je karakterističan je po tome što ima ono duplo e, j, r, n, n, č, s, ono glas koje se zove genomski koreni šok. U tom smislu sam formirao jedan algoritam na bazi koga sam to mogao da pročitam. To je predugačka priča i previše komplikovana da bi mogao ovde da objasnim. Iz te priče proističe da starobalkanci među šopima učestvuju sa... sa 50%, to je ovaj plavi stubić ovde. Da Sloveni učestvuju sa 30%, 5%, a da proto-Bugari učestvuju sa 15%. Taj moj algoritam dao je rešenje i za Srbe. Prema tom rešenju 42% čine starobalkanci, 30% čine Sloveni, a približno još toliko ostali narod. Moram odmah da kažem da ovi rezultati, ovo su osrednjeni, tamo imate vrlo detaljno opisano prema području koje se analizira koliko je to učešće jednog, drugog, trećeg entiteta. Ovi rezultati koje sam ovde plasirao su tačno u sredini svega onoga što možete da nađete u literaturi.